samo. Bravo, Čola, bravo! Ajmo izlaz! Ajde, ajde, ajde! Bravo, Kube! Bravo, bravo! Играть, играть! Evo ti Frana! Ajde, idi Fran, vidi ulaz unutra! Unutra! Dobre, dobre! Dobro, ajde! Raširi, vama, da vidi, vama, raširi! Bravo, bravo! Jo, dobre, dobre! Samo igrat! Čuo je sad, ajde! Ajde! Uđi, Sandro! Aj, jebe! Dobro, ideš po čemu? Ajde, dobro, jače samo, ajde!
Bravo, Surya. Bravo, bravo, bravo. Sam ne znam da izac. Mojamo opet u svog nula, opravdano. To je sve pravo, ne je sve pravo. Prstićima. Žudra. Ajde, to je. Ovo je što? Dopa. Klasika, njegova. Ovo je penal. Dobro, daj, ali leža, to je. Dobro.
Da je naglaske bilo da je mazio Gol! A kako mu je gol? Ja opet ću. Sve je rekao, sad neko drugi ljudi neće. Nije ga dirno. Nije. Jaba. Još sam nije. Zanimljivo. Idemo da se bilo 6 žutih kartona. Oj! Oj! Ajde! Hvala da ne bavi. Ubiće ga danas. Stigne jedno važno. Stipane, unutra do 13! Penal. A ja. Šta je Dobro, daj bio neko. Čekaj, znam da puze. Dobro. A konca. Topa! Ajde! Ovo ću dobro završiti sad. Šta ste? Točno. Drugo. A to pa često 16 godina. Šta je jebore? Šta je jebore? Šta je jebore?